ste ovo danas, ovo dvorište, ovako lepo uredili samo zbog rođendana ili ovako uvek? Ne, uvek se održava ovako, nije pripremano ništa mnogo. Znači, ove godinama, koliko vidim, pripremano i vodi se računa o svakom detalju. Da li je tu zadužena supruga ili vaše tri ćerke? Ko je najzaslužniji za ovo? Ili majka Olga? Pa supruga je najzaslužnija posle ćerke. U ispomoć je majka i ona je tako priskoči ponekad malo. Šta kažete vi, Jelena? Pa, do skoro ja po najviše. Onda su ćerke stigle, svi pripomognu, sve krva naravno i ona. I onda sve to ispadne onako dobro, ukompletirano. I trudimo se da stalno održavamo da to bude tako. Divan jedan vozić, ne znam, ovaj vozić još nisu stigle saksije, to su stvari saksije u obliku vozića. Jeste, saksije tek treba da se stave, onda i cveće da cveta i onda sve to izgleda još lepše. Ja verujem, Jelena, da ste vi ovde sad i vaše ćerke zaslužili, sigurno baka Olga pre vas mnogo ranije od vas se brinula o ovom divnom dvorištu. Pa jesam, hvala Bogu, brinula sam se kad su stigli mlađi, sad se brinu oni, ja pomažem i to je to. Koliko vam je stara ova kruška ispod koje sedimo? Kruška je stara 56 godina, sigurni. Možda i 60 godina. A vi ste se, iz kog sela ste vi došli? Ja sam iz sela Maljevića, familija Grbić. Vi ste se ovde udeli u Vrtiglav. Za Ranka? Za Ranka. Trifunovića. Trifunovića, 22. oktober 67. godine. Svaka vam čast. Dobro, pamtite sve. Da pronađemo divnu familiju Trifunović, pomogao nam je Radiša Panić, koji je tu u stvari iz poljoprivredne stručne službe, ali zapravo je i sused iz sela Virovac. Virovac. Zapravo ovo selo tu negde na granici između Virovca i Vrtiglave, na kraju Vrtiglave, na početku Virovca. Kako? Da li sam dobro zapravo? Ja bih prvo samo rekao da poljoprivredna stručna služba i svi iz poljoprivredne stručne službe su uvek dobro viđeni ovde i stvarno imamo izuzetno dobru saradnju. A ja sam još iz Virovaca, nekada Virovac i Vrtiglave, to je bilo jedno selo, pa se Vrtiglav kasnije odvojio, a to dokazuje i običaj isti, slava ista. Koja slava se? Đurđić, Sveti Georgije Đurđić. Generacijama nazad se bavite poljoprivredom isključivo? Od 10. godine moja sam počeo kao mali da pomalo uz oca i tako uz dedu i nastavio dalje da se bavim tim. Tu na jednoj tabli piše Farma Trifunović. Ko je postavio tu tablu? To su postavili Mlekara Imlek. Aha. Njima predajemo mleko i tako da... Koliko godina sarađujete? Pa sarađujemo, Boga mi, 28 godina, mislim da sam već. Taman toliko koliko se vi dugo bavite mlečnim govedarstvom. Pa eto, toliko. Od početka. Predavali smo i pre, ovde je bila Lajkovačka mlekar iz Lajkovca, pa kada je ona već bila pred kraju, došao i mlek tude i mi smo krenuli sa mlekom i nismo ni prekidali nikad. Evo, pričat ćemo malo da danas kako se kroz te decenije menjalo, koliko je uopšte računice nekada bilo, koliko danas u čitavom ovom poslu, ali da kažemo, mnogo je zanimljiva priča o ovom selu Vrtiglav. Vi znate tu priču, najinteresantnije oko tog sela je ime samo. Pa jeste to. Šta kaže priča? Rekao sam onda kako je dobilo ime, malo čudno, ali... Iz nekog turskog perioda potrebno? Da, za vreme Turaka bili Turci i tamo kod crkve pohvatili Turčina i provrtili mu glavu i dobilo selo Vrtiglav. To je u stvari bila neka osveta žena koje su ostale bez muževa, to sam negde pronašla. Pa moguće, ja ne znam, ja sam mlađi, ne znam, to je bilo... Možda piše u ovoj knjizi Vrtiglav. Koji je priredio Zdravko Ranković. Inače, kakav je ovo položaj? Na kojoj smo mi nadmorskoj visini? Šta vi kažete? Pa ja ne znam, negde oko 500-600 metara. Kaže da Vrtiglav leži na kosi ispod Mionice koje služi kao razvođe toplici i ribnici. Koliko je udaljena toplica, koliko ribnica? Pa toplica 2 km odavde dole, a ribnica možda ima jedno 3 vamo reka ribnica. Jeste se kupali u to? Kako nisam, kao dete išao sam. I na kupanji hvatali ribu u reci i to. Imate uspomene divne sa ribnice i toplice. A dobro, i sad će vam pomoći, jer nadamo se toplice, imali ste jednu povredu. Pali ste sa traktora? Da. To se nezgode se dešavaju? Ne znam, sad radim. Tu ste na doma Banje Vrujici, ja se nadam da će vam ova blagotvorna voda. Koja je to temperatura vode sad u ovom momentu? Ne znam, ja tačno, možda oko 18 stepeni, mislim da ima sad. Aha.
Toplica ima i toplije. U zimskom periodu možda tako. Koliko toplica temperatura? Ne opali se. Ja mislim da Vrujci imaju temperaturu u letnjem periodu oko 26 stepeni. Toplica možda nekih 18 stepeni. Ne ohladi se dolje. To je negde 13 km tokom do nas. Uh-huh. Ali čini mi se da ona i zimi isparava toplote. Čini mi se da to je viša purnja, temperatura. Purnja, moguće. Pa trebalo bi onda... A možda da... nije više nego je hladnije napolju pa se odražava. A možda zbog toga. Toplija. Pitaćemo ih i lekovito blato. Sigurno će vam to pomoći malo u ovom periodu oporavka. A trebao bi da malo to iskoristimo, ali... Evo, recite nam malo još za vaše selo. Šta imate? Imate jednu staru crkvu? Pa koji je još sa početka 19. veka? Pa imamo gore dom, bila neka prodavnica tu gde i taj dom, sad nema prodavnice, samo dom. Nekad održavane igranke, ove seoske u domovima. Sad je to stalo, nema ništa. A crkva je obnovljena, ona je stradala, vi možda znate dobro Radiša, pošto ste, je li to zajednička crkva za selo Virovac? Ne, Virovac pripada Markovoj crkvi. A, Markova crkva. Da, parohija Markova crkva. A ovdje je crkva Svetog Arhangela Gavrila. I u Markovoj crkvi je Svetog Arhangela Gavrila, isto. E, pa dobro. I kad je okuplja crkva najviše ljudi? Pa crkva ima svoju slavu u julu mesecu 26. i to je čitava proslava. Juna? Jula, 26. jula. Evo, recite nam, Jelena, evo i vi ste ovdje, što kažu, neko ko je vjerojatno nosilac ovog gazdinstva pored supruga i pored tri ćerke, evo malo da im predstavimo imena, najstarija Marijana, danas 22 godine. Tu. Jeste, Katarina i Jovana, najmlađa. Ja sam završila srednju medicinsku školu, trenutno sam završila pripravnički staž, pa trenutno učim za državni ispit. E pa lepo, svaka čast, najmlađa. Ja sam sad četvrta godina, idem u ekonomsku školu u Valjevu. Završila sam finansijski tehničar ovdje u srednjoj školi u Mionici, tad je bio taj smjer, sada nema, sada je se škola prebacila na turizam, više taj smjer ne postoji. E pa dobro, nije slučajno taj turizam, nisi išla na turizam dok je, to je novi smer. Ali dobro, ali vidiš možda u perspektivi, evo moramo pitamo ćerke, to ćemo pitati i na kraju. Ovo gazdinstvo mi liči kao gazdinstvo koje može jednog dana da postane i domaćinstvo za etnoturizam. S obzirom na ove divne sačuvane objekte, čini mi se, evo šta je koji objekat najstariji ovdje? Najstarija je ova magaza, tamo drveni objekat. I imate, da, imate ovaj magazu, onda imate... I posle možda ova kuća, po starini. Iz koje godine ova kuća? Pa možda 70 i nekih godina. Dobro, a ovaj magaza je još starija. Magaza je starija, koliko starija? Pa, daj bolj da nema njena 50 godina starost. Da. Možda i više, a? Kakvi su vaši planovi? Jel planirate da još ste mlade, ali da kažemo, šta biste, čime biste voljeli da se bavite? Jel biste da ostanete ovdje na selu ili možda se udate u grad? Imate sigurno i velika zaduženja, ovdje veliko je gazdinstvo, ima posla i oko krava i sigurno u polju. I da li sebe vidite u perspektivi ovdje ili možda negdje u gradu, Valjevu ili negdje dalje? Pa sigurno i da odemo negdje dalje, ovdje ćemo se uvijek vratiti. Nas tri ima mjesta za sve i da ostanemo sve tri ovdje, tako da vidjet ćemo kako bude bilo. Šta život nosi? Uglavnom ovdje će ostati uvijek ovo kako jeste. Više od tri decenije u poljoprivredi, ali čula sam da je vaš otac svojevremeno, to je jedan od retkih poljoprivrednih proizvođača, seljaka koji je vodio knjigovodstvo i to je bio stvarno napredan poljoprivrednik, zemljoradnik u vašem kraju. Jeste, bio je, vodio je knjige. I koga je on to čuo? Pa kad smo držali mi prodavnicu, imali smo tu u selu, pa je on tad imao knjigovođu, pa valjda, verovatno preko njega je se valjda malo... Vi danas vodite? Ja sam počeo malo bio, pa sam sad malo smanjio, pošto smanjivamo malo i ovo. Smanjuju ti površine koje obrađujete. Dobro, ajde da čujemo, radiš u retko koji zemljoradnik poljoprivrednik vodi. Da, kao što sam rekao, da imamo izuzetno dobru saradnju, znači informišemo uvek ovo domaćinstvo, posticajima ministarstva poljoprivrede, ali ono što je specifično, vi svi znate da je vođenje knjigovodstva dosta skupa usluga. Poljoprivredni proizvođač nema mnogo vremena da odvoji za to. Tako da ja sam stvarno oduševljen što su oni prihvatili Ranko dok je bio tu,
a i Boban je vodio između ostalog. Ne samo što je vodio prihode i troškove što je pisao i vodio evidenciju. Znači čak je radio i bruto marže. Ovdje se inače organizuju i vaše radionice, stručno predavanje u ovom dvorištu, baš bez obzira koliko i u kući. Zbog čega birate baš ovo mjesto? Pa ne biramo, mi imamo obavezu da biramo, mi pokrijemo cijel Kolubarski okrug. Da. Ali naravno doćemo kod onoga ko nas rado primi. Pa to je, znači dobri domaćini. Znači, da, dobri domaćini. Rasteralaše oblake i, i maglu i evo ga sunce. Evo da kažemo koliko zemlje vi danas obrađujete, koliko vam je velika farma. Zemlje obrađivane je oko 15 hektara trenutno. Da, farma je bila velika i 30 krava sam držao, 25 do 30 sam imao, sad sam smanjio na neki desetak, tako. Da, u skladu sa mogućnostima. Da, sa mogućnostima, da, i tako. E pa dobro, ali recite nam... Malo iz nekih razloga. I zdravstvenih možda. Zdravstvenih i... Računica koliko je ovaj tu... Računica, da, prošla godina je bila, znate kakva je bila sušna godina, slabi susevi bili. Ova godina opet kreće, ne znam se šta će biti. Malo zaliha imamo od prošle godine hrane i onak... Da, velika neizvesna proizvodna godina očekuje naše ratore, ali mora se sejati. Pa sejat ćemo puno što mora, ne vredi. Ako ne posejemo, ne možemo da se nadamo da ćemo imati šta. Ajte, idemo sad malo da obiđemo vašu farmu, vaša goveda, da završimo, ohladi nam se. Muznih grla, osam muzera. Da prokomentarišemo rasti sastav, vidimo da je mešovit. Mešovit. Tako smo i od početka samog neko krenuli, da ne kažem da malo svaštarimo, ali u suštini na ovom podneblju ovdje možda je simentalska rasa najzastupljenija, ali mi smo i ranije od 2012. godine krenuli sa tim crnim holštajnom. Prezadovoljni smo bili što se tiče litraže mlijeka po grlu. I onda smo se malte ne više i bazirali na njih i tako smo i ostali. Sad, kako? Trenutno na dan oko 200 litara mlijeka. Predajemo da ne preciziramo, tako da. Nekako. Dobro. Zadovoljni smo. Da, koliko su one bala, zimus, što ovih rolo bala, što ovih malo sitnijih, koliko ste presenaže i silaže spremili za njih? Na koji način im obogaćujete obroke u proleć? Pa proleće malo donese tu zelenu masu, mada još uvijek jedu tu pripremljenu zimsku hranu, još uvijek je u toku i suvo seno i slaža, još uvijek im je jednoličan obrok. Da, a premiksi i to nabavljate sa strane, da, je li tako? Da, da. Jedan deo godine pravimo koncentrat, jedan deo kupujemo, pošto ne možemo baš da isfinansiramo, da posejemo toliko hektara da imamo kukuruza za celu godinu. Ne možete, znači vi u ovom momentu ne možete sami da obezbedite svu hranu za svoje grla? Ne možemo da obezbedite. Morate da ne možemo da. Pogotovo kakva je bila prošla godina, to ne može da se obezbedi, bar mi, mislim. U suštini nije jeftina ni kupovna, ani naša hrana koju mi. Da. Samo što mi ne računamo toliko tu našu hranu koliko košta, ali košta... Vaš rad ne računate. Košta sigurno više nego da kupimo. Da, vaš radni dan, vidjeli smo, počinje ovdje vrlo rano. Jeste. Kad vi dolazite, ujutru, morate... U 6 ujutru, ako ne i ranije. Ovaj objekat je star 20 godina. Da. Malo čas smo pričali o tom vremenu kad je vaš svekar ovdje držao i neka se, su se najbolji bikovi i najbolja grla davali da bi se proširili. Jeste. Ovo su takozvana polja, tako rekao je. Ste, gde vi sada, gde je vaš svekar se na neki način podelio, gde ovom je izašao iz poljoprivredne, odnosno porodične zadruge. Da, koliko pričajte smo nam o tome. Zahvalni Bobanovom ocu, toliko i Bobanovom dedi koji je ovdje krenuo da pusta korene, da se širi i sve to ne bi ovako izgledalo.
slike. I ovaj, recite nam malo, kad ste se ovaj, kad ste muzilice nabavili, koliko dugo ne muzete, kad ste se udali, je li bila ručna muža? Pa kad sam se ja udala, sve krva je muzla ručno. Aha. I onda ubrzo posle toga smo krenuli da proširujemo farmu. I onda znali ste i ručno, nema šta. Jesam i kod svojih roditelja, da, nisu mi krave bile nepoznate. Svakako, dobro, one vam olakšavaju posao, lakše bi vam bilo i da imate i mlekovod, ali dobro. Težimo ka tome i nadamo se jednog dana da i to će da bude. Uslovi. Jeste tako. Što se tiče samo kvaliteta vašeg mlijeka, evo da kažemo i koji je to procenat mlečne masti i to je jako visoko, 4,2 mlečne masti, mikrobiologija, sve okej, okay, sve održavamo, znači kako sebi to mlijeko uzimamo i nosimo sebi u kuću da skuvamo, da pravimo mlečne proizvode, tako isto to mlijeko predajemo u istom kvalitetu. Ne bi željeli mi da bude nešto loše, tako ni drugima. Dobro, ali nisu u čitavom periodu godine isti kvalitet mlečne masti. Verovatno zavisi od toga da li su vaše krave steone ili ne. Da li je uvek identičan taj kvalitet mlijeka ili naravno, se mijenja? Naravno, nekad malo to sve opadne, ali se mi trudimo. Tako je, trudimo se da se to sve nekako dopunjuje. Uvek znamo čega je manje u ishrani, onda sa nečim drugim nadomestimo. Koliko uspijevate da preradite ili sve predajete? Da li preradite? Ovaj, dobićemo da vidimo u kakvoj vam je kondiciji pšenica. Nismo uspeli, vremena se oteralo u kuću. Pa solidna je, mislim, za vreme kako je ovo do sad bivalo, dobro je, nije loše. I prihrana je obavljena, šta ima li posle oko nje još? Nema, ništa, jedno ako bude trebalo se poprska nečime, ako bude nekih korova malo kasnije to, a za sad nema ništa. Evo, opet izgrijelo sunce i možemo ponovo sedemo ispod kruške. Koliko se godišnjih dobro? Kako se vi borite ovdje? Pamćite vi ovako proleće sa ovako promenjivim u jednom danu godišnje, sva četiri godišnja doba, čini mi se da su se promenila? Pa ovo je otprilike ove godine neki izuzetak. Posebno ovaj vetar. I grmljavina, da. Prethodne noći. Da. Čerke odoše na proslavu punoletstva u Mionicu zajedno sa bakom, a vas dvoje... Mi smo ostali domaćini kod kuće. Domaćine. Da malo sumiramo, ovaj, evo da kažemo, opet vi ste ovdje, što kažu, neko ko najviše planira, vi ste sad nosioci gazdinstva. Ko je nosilac gazdinstva? Još sam uvijek ja. Dobro. Ali ću prebacivati na nekoga mlađeg. Čekate možda zetove, imate tri ćerke. Mora radna saga da se uveća. Ne smijem na zetove odmah. Ne možemo da preskočimo ovdje svaka kuća bez voća. Dobro, ne znam koliko imate u ovom momentu voćkica, koliko je šljiva, ali nema kuće u Srbiji bez šljivika. Bez šljiva, nema. A ja imam ukupno 30 ari dole pod zasadom, možda neke oko 100 stabala. Stabala, da. I dobro, pečete rakiju, evo ova danas, je li to bila vaša rakija Vrtiglave ili od komšije? Ne, to mi je donao jedan drugar, ali tu iz Vrtiglave isto rakija. I dobro su se setili da ime. Kako biste vi vašu nazvali? Koliko ste ispekli ove godine? Ove godine nisam ispekao ništa, nije bilo ništa. Nije bilo ništa. Prošle godine je nekako godina bila... Loše. U cvatu je opalo dosta, imalo je tako malo da... Slatko i tako za džem da se kuva, ali nismo imali baš.
Ali ima još nekog voća, Jelena? Pa da, poneka kruška, jabuka, tako, višnja, za nas. Za vaše... Čisto za nas. Evo da kažemo šta je neki plan, što kažu, šta biste vi sada, čemu težite? Ne, ništa ne bi mnogo proširivali. Ne biste, da. Ovo je sad neka mera. Održavali, evo možda nešto malo, neku kravu još ako bude to krenulo nešto na bolje. Ćerke i zetovi neka šire. Pa ako im treba neka šire, ako neće. Dobro, ovo treba održati. Ako će da se bave ovim poslom, ako neće. Da, da vidimo što kažu, prvo da se odluče da. U kom će smeru. Šta, vi, šta biste vole? Voli biste makar jedna ćerka ili sve tri da ostanu ovdje? Slažemo se i sve tri, nemamo ništa protiv. Ima prostora. Ima prostora, Bogu hvala. Stambenog prostora ima. Ima i stambenog i dogradit ćemo. E, pa lepo. Dobro, u svakom slučaju hvala vam puno na ovom divnom danu u vašem gazdinstvu i vremenu koje ste nam posvetili. Pa Bože zdravlja da se vidimo na nekoj svadbi. Daj Bože, hvala i vama što se... Pa neka se udodaju, ne moraju ni redom, može i od mlađe, ali aj, neka na Marijano je red. Red. Se udaju, samo neka nađu prave za njih, da ne bi posle bili... Da, Bome. Da. E, pa dobro, vidimo se onda, Bože zdravlja, ili na slavi može, u novembru, slavu, ili može. I možemo i na svadbi. Biće tu još gostiju, tako ljudi koji mogu isto nešto da malo porazgovarati sa njima. E, pa da nađemo i nove srpske domaćine kod vas na svadbi. Naravno, naravno. E, pa hvala vam puno još jednom na ovom lepom danu i na vašem...